Dobro večer, poštovanje, moje ime je Nemanja, dolazim iz Novog Sada, drago mi je da sam ovde u Beogradu među vama. Kakvi ste mi večeras? Dobri? Drago mi je. Drago mi je da sam u Beogradu, drago mi je da vas vidim i obično Novosađani vole da se šale na račun Beograda kao kakav je Beograd, ali ja nemam srca. Beograd je razoren, Beograd je uništen, onaj Vesić mora da je Novosađanin. Lik deluje fino, lik mrzi Beograd, mora da je vanbračno dete Čanka i Balaševića ovde mesecite. Ali ima razlika između Beograda i Novog Sada, to sam primetio. Mi, na primer, kažemo dobar dan, doviđenja, hvala, izvini. Mi to zovemo lepo ponašanje. Vi to ovde zovete biti gej. Otišao u pekaru, rekao dobro večer, jednu kiflu, molim, dala mi je vazelin da se nađe. I još onako biram one kifle, kaže, uzmi ovu krivu, bolja je. Šta očekuješ, šta ću ja da radim s njom? Da, ali znam zašto je to. Tačno, znam, čuo sam, vi imate jednu izreku, ili gej, ili Novosađanin. Čim sam čuo, rekao sam u Novom Sadu, svi poludeli. Muškarci bili u fazonu, majku njihovu beogradsku. Devojke malko umerenije, majku im njihovu, u pravu su. I to, i volite nas zezati da smo usporeni, to sam isto primetio, ali to nismo mi, to je naša trava. Ja sam inače rešio da prestanem da duvam, kad idem kod svojih. Jedan put sam mrtav naduvan došao, oni tamo dolaze s mora, onako preplanuli zvone, i rekao, došli po staro gvožđe. Još oni ulaze, ostavljaju one torbe, raspakuju se, rekao, slabo prodali, odeću na pijaci, a? Ima još jednu loša stvar, ne znam da li ste čuli, poskupele cigare. Aha. I sad se razmišljam šta da ostavim, kečap ili majonez. Jer jedno je dobro za picu, drugo dobro kao lubrikant. Da, inače, obožavam da zapalim cigaru, ljudi obično kažu dobro je zapaliti cigaru posle seksa. Jel' tako? Ja zato pušim dve pakle dnevno. Nek ljudi misle da ja menjam devojke. Ha. I volim da pijem, ja onako obožavam vino novosadski, blago. Doduše umem da preteram, znate da ste preterali kad odete da pišate umjesto onog šš, se čuje pesma Zvonka Bogdana. Doduše, ja imam razlog zašto sam krenuo da pušim, pijem, da divljam, totalno, zbog devojke, naravno. Jer devojka rekla, Nemanja, ti si jako fin, treba mi nešto muževnije, i rekao, razumem te. Ja sam krenuo da pušim, da pijem, divljam, ludilo. Ona postala lezbijka. I sad kad se to desi, uvek momci onako imaju onaj prvi pomisao. Ko, Bože, da li zbog mene postala lezbijka? Ili sve vreme bila lezbijka, bila sa mnom, mislila da sam pička. Ali ajde, veselije teme, evo, da malo menjamo. Sestrin mali napunio 6 godina. Da, to je bila i moja reakcija. Koga šiša? Jer mali kad se rodio, ja sam rekao, sestrin, nemoj da se zezaš, vakciniši malog. Posla ako nešto ne valja, da ne optužujemo genetiku, nego vakcinu. I daju mi da ga čuvam. Joj, kako je to veselo. Ja do duše nemam pojma šta ću s decom. Prvi put kad su mi dali, kaže, Nemanja, ti si bio dete, znaš šta s njim da radiš. Rekao, dobro. I pustim uspavanu lepoticu. Onu verziju se lisom en porno glumicom u glavnoj ulozi. Kolika je to bila greška, majku mu. Posle ja nešto zadremu u fotelji, mali uzeo bananu sa stola i krenuo mene. Ali trudim se da budem dobar ujak, jako se baš trudim. Vodim ga kad klinci igraju fudbal, to nam je omiljeno. Igramo se moje omiljene igre, roditelj ili ne. Znate kako zaključujemo? Slušajte. Gledamo i jedan kaže, šutaj loptu, bem te ja. Rekao, to je roditelj. Dođe drugi, beži iz ofsajda debilu. Rekao, i to je roditelj. Dolazi treći, to se deca hoće da se igraju. O, ne znam decu. Tako niko ne priča sa svom decom. Da, trudim se da budem dobar. Trudim se da budem fin, naučio sam dosta o deci. Evo, na primjer, čuo sam od nekih roditelja, ima igra, deca igraju kukavice. Ko duže drži petardu u ruci pre nego što pukne, zove se kukavice. Jedan kaže, kakva je to igra? Rekao, to nije igra, to je prirodna selekcija. I ko, ne, manje, ozbiljno? Rekao, ozbiljno, to je odlična stvar. Jer ko predugo drži petardu u ruci, kasnije ne može da drži olovku, da glasa na izborima. Ono što hoću da kažem, ima problema u ovoj državi, je li tako?
Jer dok se mi ovde zezamo, smejemo, pričamo, na 2 kilometra od nas devojke hoće da imaju seks. Vidio sam na porno sajtovima. I sad, to mi je drago kad vidim, zato što znači devojke i dalje razmišljaju o natalitetu. Dobro je, u ova teška vremena. Ali znate šta je problem? Nek napišu adresu. Ja ispadam budala, idem od vrata do vrata, Kristina. Kristina? Ljudi me gledaju, šta radi ovaj čudak, skuplja sigurne glasove za stranku. Koji mu đavo? Da, ono što hoću da kažem, kao što primećujete, single sam, nemam devojku. Ovo mesio na tržištu, devojke. Navalite. Da, znate da ste dugo sami, ja sam provalio to kad odem onako na one porno sajtovi i gledam šta je u trendu i sad nagovaram ćaleta da se razvede pošto su maći hina. Oh, hoće joj profitiram. Ne, ali ja sam jako loš u muvanju. Mislim, ja sam odličan, ali to niko ne primećuje. Jedan put sam mrtav pijan došao devojci i rekao, što ne je bila sa mnom, onako će sve da ode u tri lepe. I ono ode, ali neka sataniskinja, ej, čao, čao. Par pića kasnije završavamo kod nje, aha. Ja sam vezan za krevet, ona pije svinjsku krv, govori neke jako čudne reči. Ja kao, ha, pije svinjsku krv, bar nije veganka. Jer meni je frka i kakav ću da budem u krevetu, iskreno. Evo, pitanje za devojke, da li je veličina bitna? Evo. Ovo je bilo jako skromno, da. Jedan put sam pitao, ovde su sedeli momak i devojka kaže da, i okrene se ka liku. Ali ja sam provalio da je za devojke veličina muškog polnog organa kao za muškarce točeno pivo. Može malo, samo ako je strano. Ima drugi devojka koje kažu, ne, nije bitna veličina, bitno da je tehničar. Šta znači tehničar? Kao nije mi do seksa, imam frižider, ne radi, treba tehničar ovde. I kad smo kod ženskih stvari, još jedno pitanje, ljubičasti dildo, ko je đavo s tim? Ko je tu ono maštarija htjela bi da imam seks sa klovnom, kako je to? Znate kako je? Kada završi sve, od onog kondoma uspije da napravi neku životinju. Najčudni rođendan ikada. Ali za kraj da ne mislite, bilo je i uzdah u mojoj postelji, nego šta? Devojka jedna malko čudno ložila se na feng shui. Znate šta je feng shui? Društveno prihvatljivo, opsivno, kompulsivni poremećaj. Da. Tokom seksa se sve zna. Biljka mora da na istoku, lampa na zapadu, ja u drugoj sobi. Moje ime je Nemanja Kolar, na vam se!